Reći mi da me voliš. Ko te sad ne bi volio? Klošaru jedan. Što je? Što se ljutiš odmah? Vidi kakva je tigrica prava, si li? Tigrica? Sve, jesi? Neka voda. Čuš neka? Neću to da radim. A si li mi se zaklela? Jesam, pa? Pa, godinu dana čekam, kapacnik neki. Tako se. Aj, ne zemlje. Neću, nemo. Ako ću te ja više čekat, to se zamijebi. Tajo!